Orlić je čovjek koji je doktor elektrotehnike i kao što kažem, jedan od retkih naprednjaka u vrhu te stranke koji nema nikakav znak pitanja oko svoje diplome. S druge strane, to je čovjek koji pokazuje jednu izrazito negativan stil i napadački stil, agresivan prema opoziciji, neistomišljenicima, novinarima i tako dalje. Dakle, ima jednu dosta tamnu biografiju sa te strane. Međutim, isti taj Orlić sada dolazi u Skupštinu gde u svom inauguralnom govoru po meni pravi ipak najveću grešku. A to je što u svom inauguralnom govoru govori o tome da će Skupština sprovoditi politiku Aleksandra Vučića. To je po meni izuzetno loše, ja sam to i javno rekao, naravno, zato što to pokazuje da gospodin Orlić možda zna, a možda ne želi da zna, da predsednik Skupštine je uvek onaj koji je neko ko ide iznad stranačkih podela. Predsednik Skupštine treba da bude taj koji glačane ravnine, suzbija sukobe i na neki način se stara da skupštinska rasprava i usvajanje zakona u interesu građana budu bez niskih strasti, nepotrebnog laganja, napadanja. Skupštine. Vi ste trebali da ga uputite na ustav. Kada se govori o institucijama, koliko sam ja, pa, evo, ja imam, ja imam državni fakultet, ali to me ne čini niti dobrim, niti tako tolerantnim čovjekom, što nisam. Tako je. Dakle, nisam ja kalibar za narodno, za predsjednika Narodne skupštine. Nije bitno da li imate ovaj ili onaj fakultet, ali je bitno sledeća stvar. To je vaš politički kredibilitet. Bitno je da razumete da je predsednik Skupštine ličnost koja treba da se izdigne iznad stranačkih trvenja, a istovremeno da vodite predstavnički dom, zakonodavni dom, koji je iznad izvršne vlasti i kontrolor izvršne vlasti, a ne neko ko je produžena ruka, servis. Čak i da imaju 250 poslanika, što im je uspelo na lažnim izborima 2020. Opet, barem pokušajte da glumite, da niste protočni bojler ničijeg kabineta. E sad, tu je, mislim da je tu gospodin Orlić napravio ozbiljnu grešku. Mislim da je pokazao da nije svestan šta je Skupština, šta je parlamentarizam, šta je Ustav Srbije.